što? Da. E, tako. Izvolite, koju reč o vašoj knjizi ovako od vas da čujemo? Pa, ovi moji prijatelji koji su već pričali o ovome, dosta su toga rekli i više nego što sam ja, kako, iznenađen sam prijatno, naravno, tim lepim rečima i tako ozbiljnom studijom onoga što sam napisao. A svi mi što se bavimo pisanjem, da je to poezija, proza, drama, šta je da, imamo nešto nedorečeno u sebi i onda na koji ćemo način nego uzmemo i pišemo. I sad, moram da vam priznam da je to zbog godina ili iskustva. Ja često imam neke epizode, kako bih rekao, strahovanja, straha. Ne straha za životom ili ono, nego osjećam kako pored mene prolaze stvari, događaji koji su, i koji su bili ranije, o kojima nema ni reči. Gubi se polako i ovaj identitet srpskog naroda. Nešto se događa čudno. Počeli smo da gubimo jezik. Ono što se događalo, naši unuci, naše dece nemaju pojma, ne znam ni šta. Pre neki dan u onoj slagalici, ne znam ni koji su bili vođe srpskog ustanka, ni gde su bili, šta se ove. Dakle, ovaj, sve to skupa u meni izaziva jedan osjećaj tuge. Ja sam u mojim pričama stvarno u prvom delu opisao te događaje iz ranog detinjstva, i kako sam na neki način postepeno shvatao okolinu i život, mučeći se kao i svaki adolescent, znate, jer to je prvo je pitanje šta je život, pa kako, pa onamo, pa tu skače filozofija sa hiljadu objašnjenja, a nijedno kako treba, i tako dalje. Znači, sve jedan životni ovaj, omnibus, što bih rekao, ovaj, svakakvih događanja. A kad pogledamo malo bolje, mi u stvari tim pričama i živimo, jer sve su to priče i ovo sad je neka vrsta priča. Da li ona jednodnevna, dvodnevna ili godišnja i tako dalje, nije bitno. I kažem, ja sam na taj način pokušao da izdvojim eto neke događaje i da ostanu zapisani kao neki primerci nečega što se događalo. To se pogotovo odnosi na drugi deo ove knjige. Iz mora sličnih događanja i događaja ja sam izdvojio tri ovako karakteristično vezano do duše za moju profesiju i sa jednim osvrtom na ljudska stradanja koje su neizbežne. Znate, mi dok smo dobro, dok smo zdravi, dok nam se događaju lepe stvari, kao po nekoj inerciji guramo negde to ružne stvari, događaje, smrtne slučajeve i tako dalje, pod onom formom neka, pa to doći će na red kad bude vreme i tako dalje. Međutim, ne obraćamo dovoljno pažnju da se to stalno oko nas događa, ako ne meni, tebi, ovo, ovo. Hoću da kažem da je život je tako ukomponovan da ne možemo da zaobiđemo te strašne stvari. Moram da vam priznam kao medicinar da mi smo na prvi tu na udaru takvih događanja i ne mogu ja to vam ni da opišem, naravno, nema dovoljno reći da opišem taj bol s kojim ljudi prilaze svojim tegobama. Jer taj događaj razboljevanja, oboljevanja, ruši u njima sve ono što su oni do tada pravili, radili, gradili i tako dalje. Čini je bolestan više, sve to otpada i ostaje ono golo pitanje samo da preživim i da zdravim. Zato sam ja kažem izabrao ta tri slučaja, a ovo što ima bile zamerki baš u vezi toga da ima dosta tih smrti u tome, u tim pričama, kao da je to nešto čudno. Ima i, hvala Bogu, i bit će, ali i bit će i života. I kažem još jednom da sam ja pokušao samo iz zaborava, iz ovih tendencija ovovremenih da se sve bukvalno prekomponuje, preradi, da nestanemo kao mi, kao neki
specifičan, kao karakteristična rasa, da ovaj, da spasim nešto, eto, od zaborava. Hvala mojim prijateljima koji svojim recenzentskim pričama su to potkrepili svakom na svoj način. Dragi prijatelji, hvala vam mnogo što ste došli, vi koji ste došli, i da vam kažem da sam ja se poštio dosta godina, vidjet ćete to kako piše, ali imao sam veliku podršku u radu od strane moje porodice, moje supruge i dece, jer a najvažnije je to da su nastavili na miru, mislim, nisam ja smetao. Tako da, kažem, svima se zahvaljujem vama, ovako vrlo lepo prijemu ovde, i stvarno što reče veliko, malo društvo li odabrano, da prije tome, hvala vam i da smo živi za naša večerašnja gosta, pre nego što nam Jovana odsvira ovako jednu lepu kompoziciju sa jednim etno zvukom, ovako da vratimo malo neka sećanja. Jovana, izvoli. Imam ja da pitam, čujem da ide novi roman. Sa kojom temom, Zdravko? Da li opet nešto ljubavno ili... Jeste ljubavno, ali na jedan poseban način. To će biti književni libreto trećeg Beethovenovog klavirskog koncerta. Za sad toliko, pa ćemo ako se uživanjem da promovišemo. Jovana? Na moravski način. Na moravski način.